trećeg osnovnog suda, suđenje Milena Kačavenda i ti, šta se desilo? Kratko je trajalo nešto, brzo ste izašle. Da, kratko je trajalo iz razloga što je sudija naravno predložio, jer ovo prvo suočenje, ono se ni na jedno nije pojavilo, tako da je naravno predloženo pomirenje. Ja sam ustala i rekla sam da pomirenje, pošto je izlagao koliko troškova, šta što je u ovom slučaju meni jako nebitno, predloženo je pomirenje, ali ja sam rekla da je to moguće samo ukoliko gospođa izađe na nacionalnu frekvenciju gde sam vređena, izvini se za sve laži koje je izrekla za mene, kao i da naravno na televiziji na kojoj ja radim to uradi isto. Navela sam naravno sve ono što je ona izrekla, mali deo je toga što je u tužbi, tako da je ona ostala nedorečena u smislu da ona apsolutno nije obaveštena o tome da je ovaj proces u toku, što naravno nije tačno, jer je sudija uredno pokazao da je poziv primljen i njen sin je umesto nje čak bio i sve to lepo opravdao. Navodno je rekao da produkcija njih ne obaveštava, što je automatski dovelo produkciju u problem, jer je sudija rekao pa ste vi tamo u zatočeništvu. Shodno tome, ona će da razmisli, da angažuje advokata, sudija je jasno rekao da ona ne mora da ima advokata, da može sama, ali ovo je privatna krivična tužba, ukoliko se 5. decembra ne bude pojavila, da može biti privedena. Tako da, to je to. Je li još nešto pričala? Pa, ona je onako bila smirna, prosto suprotno od onoga kako je pred kamerama. Ja sam rekla i za laži koje je izrekla vezano od mog deteta koje je umrlo pa nadalje, šutiranje od stomak, zašto sam je i tužila, između ostalog. Ništa, rekla je samo da što se tiče pomirenja će vidjeti da se konsultuje sa advokatom, pa 5. decembra, kako je to sve namešteno, je njen rođendan. Tada nam je suđenje u 12:30, pa ćemo da vidimo. Tako da smatram da svaku svoje konsekvence mora da snosi, a pogotovo kad neko iznosi takve laži gde je cela moja porodica propatila, izvoli, izvini se javno, kaže da sam sve lagala, pa mogu da ne nastavim sa suđenjem i ništa više. Jel misliš da može da dođe do toga? Pa da ne, se javno izvini? Ne znam, iskreno, s obzirom ko je diriguje sa mozgom i ko je šta radi, ukoliko to uradi, to je već njena savest, a moja savest je ovo što radim, sudi meni mesto gde mogu da joj se obratim i to je to. Dobro, kaži mi, ovo je bilo prvi put oči u oči vas dve, posle koliko vremena? Ja sam nisam imala da me pogleda u oči, da, ja sam više puta direktno me pogledala u oči, ali zna se kad se pogled skriva i kada pogleda ne sme da se uputi. Bila sam prilično besna, ja sam već izjavila da je meni što se nje tiče i tekako bes veliki. Shodno tome nije me ni jednom pogledala, a bila je u društvu obezbeđenja i režisera ili već koga, tako da... Jel skidala naočare za sunce unutra? Pa u sudu je to obavezno. A posle koliko ste se srele u oči i oči? Kad ste se poslednji put vas dve? Pred moj ulazak u reality smo se videle, ne pred ulazak ono već što je bilo, i jednom smo se posle toga na radničkoj srele i to je. Dobro, što očekuješ da će doći 5. decembra, s obzirom da je... Pa onako ne dođe, bit će uhapšena. Da je rođen. I uzmeš i staneš i kažeš da te produkcija ne obaveštava, ti si automatski tu kuću za koju trenutno radiš stavila u problem. A to je kod nje inače ovaj način odnose prema ljudima, znaš, da staviš drugi o problem da bi svoju zadnicu izvadila, tako da... Dobro, ti stojiš iza svog stava, svoje tužbe, ne odustaješ, ideš do kraja.